Danas smo se okupili da vas obavestimo da ćemo Međunarodni festival klasike Vršačka pozorišna jesen odložiti usled nepovoljne epidemiološke situacije i naglog skoka obolelih na teritoriji Republike Srbije. Ono što želim da kažem je da je festival potpuno bio spreman da se održi i, nažalost, kao što smo rekli, usled ovih novonastale situacije nismo u mogućnosti da to učinimo, ali ono što je svakako najdragocenije za nas jeste zdravlje naše publike i da nam je zdravlje glumaca takođe najdragocenije i uopšte zdravlje ljudi, svih učesnika festivala. Želim da kažem da festival nije otkazan, on je samo odložen do trenutka kada epidemiološka situacija bude bila povoljnija da ga održimo. Zahvaljujem se publici na razumevanju i nadam se da ćemo se što pre videti u pozorištu. Ja bih se sad malo nadovezao, znači festival smo pripremili, apsolutno smo spremni bili da u petak ga svečano otvorimo i da ugostimo prvu predstavu, a to je domaćin Narodno pozorište Stelija i predstava Pokondirena tikva. Žao mi je publike, žao mi je što neće biti u prilici da u ovom terminu u kome smo ga odredili tradicionalnom da se održi festival. Još jednom se zahvaljujem svima onima koji su podržali festival, to je grad, ministarstvo, republičko, pokrajinsko za kulturu i informisanje, naši tradicionalni sponzori, prijatelji i donatori festivala. Hvala vam što ste i ove godine bili uz nas, jer bez vaše podrške festival ne bi mogao da se održi. Vidimo se kada bude povoljnija situacija za festival, a bit će i blagovremeno ćemo vas sve obavestiti. Hvala vam.